Mislim da je ovo najbolja torta koju sam ikad pravila. Ostalo je samo da stavim lizalicu. Evo je. Ne razumem. Šta to radite? To je moja torta. Ja sam trebala da je pojedem. Gotovi ste. Pokazat ću ja vama. Mislite da ako ste se sakrili u kutije neću vas naći? Grešite. Brzo ću vas naći. Ne brinite. I onda ste nagrabali. Pa, hajde da počnemo. Joj, to ja moram da udaram, a ne mene. Aha, shvatam. Sa čim ću da se borim? O da, deco, pripremite se za ukusne udarce. Gde ste vi? Recite mi. Aha, čula sam zvuk. Ovde si, eto ti. Ne bih voleo da dobijem batine lizalicom. Jao, izabrala sam pogrešnu kutiju. Nema veze, to još nije kraj. Čak mi se i svidelo, želim još. Šta bih da uzmem ovaj put? Sad ćemo da vidimo. Gitara. To je čudno, ali dobro je da znam da igram. Neka pre mojih udaraca ova jadna deca čuju pravu muziku. Mislim da znam gde da tražim. Sad ću ti ja. U stvari ne. Neću zbog neke bezobrazne dece da kvarim gitaru. Imam bolju ideju. Od glasnog zvuka kutija sigurno neće izdržati i odleteće. Pa, idemo. Nije me tata džabe učio da sviram rock. Jao, bože, već sam ogluvela. Pogledaj na šta mi liče uši. Kao kod slona su. Izgledaju kao kod slona. Ćao, čao, Daisy. Više se nećemo vidjeti. Nadam se da će sljedeći način pretrage biti također zabavan. Opa, smrdljivi sir. Neko će morati da zapuši nos. Zbog takvog smrada niko neće moći da ostane u kutiji. Uj, šta se to osjeća? Odvratno! Koju kutiju da izaberem? Možda ovu? Fuj, šta to tako smrdi? Povratit ću! Nisam mislila da je sir tako efikasan. Imala sam sreće. Jao, taj sir stvarno deluje. Nisam mislila da je miris toliko jak. Odlično, našla sam još jednog. Idemo dalje. Ne znam da li ću moći da nađem nešto bolje od sira. Da vidimo šta će biti ovaj put. Uz pomoć leda naterat ću ih da drhte. Toliko je hladan da ću morati da obučem jaknu. Ko će ovog puta imati sreće? Samo ne ja, samo ne ja. Osjećam da u plavoj kući neko sedi. Proverit ćemo. Nemoj. Mislila sam da ću se zalediti. Gde? Zašto niko ne izlazi? Izgleda da sam pogrešila. Dobro je. U redu, idemo dalje. Pitam se šta će dobiti ovog puta. Jao, mačka! Znači, moći ću ne samo da se osvetim za tortu, još ću i dobiti novog prijatelja. Nazvaću te Sneško. Koju kutiju ćeš izabrati? Možda ovu? Ili ovu? Okay. Tako je, i meni se sviđa narandžasta. Juj, u pomoć! Joj, Sneško, ti si pravi majstor. Nisam mislila da ćeš mi toliko pomoći.
Svaka čast. Predajem se, samo sklonite mačku od mene. Bravo, Sneško. Hajmo sad da izaberemo sljedeći način za hvatanje dece. U redu, Daisy, John i Jess su uhvaćeni. Ko je ostao? Zaboravila sam. A, tako je, ostali su tri osobe. I ove tri osobe već odlaze. Ćao, čao. Hej, ne pokušavajte da pobegnete, i onako ću vas naći. Hej, stanite! Moramo da se sakrimo. Sad će doći Mary i svi ćemo biti kažnjene. Zašto stojite? Požurite. Možda će nam ovi loptice pomoći da se sakrimo. Ako se obojimo u različite boje, spojit ćemo se sa pozadinom. Moram i ja da se sakrijem negde. Mislim da me pored šarenog zida Mary sigurno neće pronaći. Bitno je da ne pomešam boje. Svaka vam čast! Svi ste se sakrili i samo ja ne mogu da nađem normalno mesto. Svuda ću se vidati. Ej, jel se ne vidim? Bazen je zauzet, šta je to? I zid isto. Možda ćemo ovaj cvet sakriti? Ma ne, gluposti. Hajde, Ma, razmisli. Znam, imam jednu ideju, ali to je tajna. Gde ste svi otišli? Kako ste uspeli da se sakrite u takoj maloj sobi? Šta će mi ovaj put pomoći? Vreme je da saznam. Doritos. Mnogo, mnogo je ljut. Hej, hoće li neko Doritos? Ne? Onda ću morati da ga dam cvetu za kojim se sigurno neko krije. Joj, ugušit ću se. Aha, čula sam neki zvuk. Ovde ima nekoga. Jau, kakav opasan čips. Strašno, baš mi se kije. Ne mogu više. Aha, Kventine, našla sam te. Da vidimo sa čim ću da kaznim Kventina. Već znam gde je. Opa, morat ću da ga gađam balonama, odlično. Zatvorite oči, sada će biti mokro. Bitno je da ne promašim. Tri, dva, jedan. Pravo u cilj. Pa, Kventine, jel ti se sviđa? I to još nije sve. Čekate, prava pucnjava. Eto ti, lopove mali. Prestani, molim te, prestani. Boli me. Ne, moram da te pobedim. Tako je. Svaka mi čast. Yes. Bravo za Mary. Znači, ima ih još dvoje. Koja stvar će mi pomoći ovaj put? Čarobni štapić. On će mi pomoći da nađem nekoga ko se krije u bazenu. Šta? U bazenu? Molim te, nemoj, samo ne mene. U redu, Wingardius. Zaboravila sam šta ide dalje. To, Lily, znala sam da ćeš biti ovde. To nije najbolje mesto za sakrivanje. Nadala sam se da me nećeš naći. Sve ću vas da nađem, verujte mi. Minus jedan. Gde se Emma krije? Ostalo mi je samo nju da nađem, ali više ne znam gde da tražim. Nadam se da će mi vatrogasni aparat pomoći. Hajde, Emma, pokaži se. Moram da te nađem. Uradit ću sve za to. Gde si? Svu sobu sam pregledala, ali ovde nema nikoga. Očigledno je Emma pobegla negde. Ali nema veze, od mene još niko nije pobegao.
мама не приметила? То сам ей я дала чипс, балоны и все остало. После сам причитала, когда балоны летели в пентина. А еще сам ей дала чаровный штапич. И ватрогласный аппарат сам ей исто я дала. И чекич. И упрко свему томе, победила сам. Обожавам твикс. Али волим, кад је велики, а не као мој. Я сам задовольна, одговара ми ова величина. Благо мені, моја чоколада је огрубна. Погледајте је. Благо теби. Да, стварно је велика. Ема почиње, њена чоколада је најманја. Окей. Хвала што си ме опет подсетила. Надам се да оно што је мала никако неће утицати на њен укус. Али неће је тако брзо појести. Желим прво да се забавим. Бојте се мене, ја сам прави вампир. Ема, не глупирај се, боље једи то. Како сте досадни? А ове чоколаде су укусне и забавне, јел вам јасно? Не сумњам да су укусне. Желим што пре да их пробам. Вау! Вау, то су два великих штапића. За бубањ. Йоу, здраво свима, луда Мерије са вама. Слушајте моју музику и уживајте. Престани више да удараш у наше главе, то боли. Стоп! Упс, извините, девојке, замислила сам се. Време да поједам тај твикс. Изгледа баш укусно. Јесте. Не могу ни да опишем то речима. Ја ћу да опишем кад пробам, сад је ред на мене. Погледајте! Мери је рекла да су њене штапићи велики, ништа слично. Јесте видели моје палице? Вау, како ћеш их јести, тако су велики! Нема везе, то није проблем. Да, уопште није. Јадна ти! Да, били сте у праву, али нећу се предати. Постоји један начин како појести нешто велико и укусно. Јао, ти си чудовиште! Зашто сте се толико уплашили? Ја сам прави професионалац! Најмања кровна коју сам икад видела. Ја имам обичну кровну, изгледа укусно. А ја имам највећу кровну, чак не могу ни да је узмем рукама. Али ја сам толико гладна да мислим да ћу је брзо појести. Ема једе прва. Слажем се. И ја. Већ сам смислила како да је поједем и да не испрљем руке. Гледајте. Ухвати ћу је устима. Ето како се то ради. Super, svaka ti čast. Ups, promašila sam. Nema veze, tako je još ukusnije. Sada ličim na simpatično klovna sa čokoladnim nosom. Tako je, bravo klovn. Krovna je baš ukusna. Probajte i vi. Da, trebalo bi već. Sad je red na mene. Jako sam gladna. Tako lepo jedeš. Želim još jednu krofnu. Ali šteta što je nemaš. Zato sedi i gledaj kako jedem ja. Baš je ukusna. Šta je sa mnom? Nisi htjela da mi daš krofnu, pa ćeš sada platiti za to. Nije smješno. Meni baš jeste. Konačno je red na mene da probam krofnu. Hoćeš li dati nama malo? Imaš tako veliku krofnu.
Pa što da ne, krofna je stvarno ogromna. Mislim da će biti dosta za sve. Kija! Ruke mi pamte, nisam uzalud vežbala karate kad sam bila mala. Prijatno svima. Hvala. Glupo štucanje. Ne mogu ni krofnu da uzmem. Kako da jedem? Zašto ne jedeš? Ema i ja smo skoro završili. Da, da, ti nisi ni počela. Šta se desilo? Ne mogu da pojedem krofnu zato što štucam. Postoji jedan bakin način. Zadrži dah, onda će štucanje proći. Još, još. Udahni sad. Hej, ugušit ćeš se, prestani. Za malo nisam pala. Glupi način. Zapravo prestala si da štucaš. Tako je, hvala. Sad mogu pojesti krofnu. Konačno. Kako je ukusna. Joj. O ne, izgleda da je Lili prokleta. Imam tako malo Nutele. Ovo liči na teglu za boju. Stvarno? A ja sam dobila normalnu teglu. Pogledajte moju, to je prava sreća. Nikad nisam videla toliko Nutele. Obožavam je. Ali počinje onaj koji ima najmanju Nutelu, to jest Mary. Idemo. Ali kako da jedem krem ovom kašikom? Ogromna je. Smisli drugi način. Da, moram nešto da smislim. Verovatno ću morati da koristim prst. To je najbolji način. Vrlo ukusno. Ne želim da vadim prst iz usta. Ali zašto sam dobila tako malo? Da, to nije fair. Žao mi je te. Jao, mislim da mi se jezik zaglavio. Wow, ovo prvi put vidim. Dobro je. Lili, sada je red na tebe. Tako je. Konačno mogu ja da isprobam svoju Nutelu. Imam i kašiku koja savršeno staje u teglu. Nutella je prelepa. Oduševljena sam. Zašto tako dugo? Umorna sam već od čekanja. Gde žurite? Želim da uživam u ukusu. Uživaj, a ja ću da odspavam. I ja. Hej, zašto spavate? Pa dobro, zabavno mi je i bez vas. Probaću svoju kolu. Ja upadam. Čudno, šta je to bilo? Izvinite, ja sam za sve kriva, ali i slučajno sam. Lili, za malu Moniku nisi ubila. Zar te nije sramota? Nije. Ema, bolje jedi svoj krem nego pričaj. Tako je, konačno je došao moj red. Koliko sam dugo čekala to. Dobro je što imam tako malu kašiku. To znači da ću moći dugo da uživam u Nuteli. Bili ste u pravu, Nutella je mnogo dobra. Oduševljena sam. Da, jede nam se još. Čekajte, imam ideju. Čokoladni krem savršeno ide uz tost. Imam jedan kod sebe. Ako namažem Nutellu na hleb, bit će mnogo ukusno. Kako dugo. Biće ukusno. Mnogo ukusno. Jaj, to je stvarno predugo. Umorila mi se ruka već od toga. Joj, spava mi se. Ema, samo okreni teglu i sipaj sve na hleb. Tako je. Zašto to ja nisam smislila? O, ne, moj Nutella. Stani. Ne. Jao, moja glava. Moja Nutella. Stani, nemoj da ideš. Kako ću bez tebe?
i dalje ukusna. Ali zašto je otišla? Da, Ema je istovremeno tužna i srećna. Bilo je super! Da li želite još više zabave? Zapratite Multido, onda sigurno nećete propustiti nove super challenge-e.